Evo za večeras ja sam spremio jednu moju pesmu koju sam napisao u septembru ove godine, još malo romantike. Naziv je Tražim te. Kad se čežnje iznenada jave i polete ptice plave, bezbrojno treperavo jato, kada krene u nepoznato. Ujutru tihom i snenom, u nekom danu zamagljenom, tražim te u sazvežđu dalekom, jednom postelji, na jastuku mekom. Tražim te kad lišće počne da opada, u planinskoj reci, huku vodopada. Zagledam dokle god pogled opire, tražim te kada se razum opire. Duša te željno ište, moje su želje čiste. Celim bićem ja te dozivam, najlepše snove s tobom da snimam. Hvala.